Dragi prijatelji, još tri dana imamo do izbora i volim često na ovakvim skupovima da kažem ja znam koju svetinju branim, za mene je svetinja Srbija, za mene je svetinja ono što želim da svi mi sutra dan ostavimo svoje deci, zdravu zemlju, uređenu zemlju, dobru zemlju, jedini garant da možemo da nastavimo da Srbiju sređujemo, uređujemo, jeste čovjek koji je to u protekle tri godine i pokazao. Jeste Aleksandar Vučić. I zato tu svetinju branimo u nedelju. Branimo je tako što ćete u nedelju. Nemojte da budete sigurni. I ja želim kao i vi, gospođo, da pobedim u prvom krugu. Više od svega. Ali želim da to ne bude lako ćemo, polako ćemo. Pobedio je već Aleksandar. Nismo pobedili. Pobeđuje se u 20 časova u nedelju, kako je Vladan rekao. Svakog prijatelja, svakog kuma, svakog brata, svaku sestru za ruku uzmite u nedelju i izvedite ga da glasa Aleksandra Vučića. To je ono. Da ne bude, ma lako ćemo, pobedit će Aleksandar i bez mog glasa, ja imam prečih poslova. Ne, tog dana niko od nas nema prečih poslova, nego da izađe na biralište, da povede celu svoju porodicu i da glasa broj 6. To nam je jedini zadatak.